Pa naravno, Rusi nisu nikako zaboravili ono što se dešavalo 1941. do 1945. I to je bio veliki podsticaj da se ruski narod jednostavno, koji je bio, čini mi se, u jednom periodu onih 90-ih, ajde i razočaran tom privatizacijom, raspadom uopšte jednog celog političkog sistema, okrenuo se bio u jednom momentu prema zapadu kao onako jedan mali dečak koji je video jedan izlog pun lepih stvari i eto sad su mu dostupne. Međutim, ubrzo se to pokazalo da je to jedna šarena laža, da i u stvari šta iza te šarene laže, iza tog izloga koji svetli i šljašti stoji, a to je želja da se Rusija osvoji, odnosno da se krene prema Sibiru, jer kako je rekao svojevremeno Bžežinski, zašto bi samo Rusija vladala Sibirom, pa to treba da bude vlasništvo celog sveta, odnosno misleći na Ameriku. Međutim, mi možemo da vidimo da Rusija stvarno ratuje s jednom rukom, mislim. U isto vreme sad se održava istočni ekonomski forum u Vladivostoku. Mislim, Rusija se okreće istoku. Putin je rekao da istok treba da postane lokomotiva ekonomskog razvoja, dok Evropa grca. Ja sam juče čitala kako se u toj Velikoj Britaniji, nekada velikoj imperijalnoj sili, evo sad se malo preračunavaju šta bi im se desilo kada bi, ne daj Bože, ušli u rat sa Rusijom sa svojih nekih s flotom aviona od 165, recimo, borbenih aviona, a Rusi ih imaju 1500. Tako da ono što smo govorili da NATO kao neka vojska ne postoji, postoji kao neka organizacija, ali u stvari Evropa, sama Evropa nema neku vojsku koju bi mogla da upotrebi i mislim da je ovo tolika greška da će se ovaj rat u stvari je ono što mi vidimo, a ono što je nekako iza kulisa ali sve više postaje vidljivo je da svet se prekomponuje, da Amerika više jeste svetska sila, ali nije jedina i glavna svetska sila i ubrzo ćemo, nama to možda neće delovati toliko brzo, ali brzo u odnosu na neke ranije vremenske periode vidjet ćemo kako će se prekomponovati ekonomski svet, jer Kina i Rusija, da ne pričamo, evo sad BRICS, imali smo priliku da vidimo G20, summit G20, o tome ćemo vjerojatno kasnije pričati, jednostavno, pored ovog rata koji čini mi se sad nekako i u nekoj fazi jesu oči sveta uprte ka tome, ali čini mi se da ona glavna priča tek dolazi i ubrzo ćemo je vidjeti.